U osnovnoj školi Žarko Zrenjanin u Apatinu danas je obeležen Evropski dan školskog sporta. Ovaj dan obeležava se u sklopu kampanje Pokrenimo se, koju realizuje Međunarodna asocijacija za sport i kulturu. Održava se poslednjih petka u septembru mesecu i ima za cilj da se po školama realizuju masovne sportske aktivnosti kako bi se deca zainteresovala za sportski angažman i fizički pokrenula. Direktorka osnovne škole Jasna Pavićević istakla je da se ova škola samoinicijativno prijavila za učešće u obeležavanju ovog značajnog datuma. Za tu priliku smo odlučili se da to budu učenici đaci prvaci, pošto su oni tek krenuli u školu i negde da ih uvedemo u to kako škola funkcioniše i kako funkcioniše čas fizičkog vaspitanja. Nastavnici fizičkog vaspitanja su se ponudili da održe taj čas, a društvo pedagoga Dušan Silni je odlučio da tom prilikom donira neke poklone pobednicima. Na ovom svojevrsnom javnom času fizičkog učestvovalo je 150 prvaka iz 7 odeljenja, a oni su se predvođeni nastavnicima fizičkog, ali i svojim učiteljicama, najpre zagrevali, radili vežbe, a potom su se takmičili u trčanju na 30 metara, a najuspešniji su dobili vredne nagrade. Čas je održan u sportskoj hali Rade Ratko Vein, koja se nalazi u sklopu škole.